koji vole pre svega savršen pogled na reku, lagane ritmove, elektronske muzike, ali i džin i koktele na bazi džina očekuje Džin Week festival džina koji se dugo očekuje ovde na Sava promenadi i prostirat će se ovde od Kule BV Rezidensa do Starog Savskog mosta. Ono što će posetioci moći da vide na festivalu jeste 8 craft džinova i 12 džinova koji su vodeći lideri na tržištu u ovoj kategoriji i moći će zaista da uživaju sa našim izlagačima učeći na koji način se konzumira, na koji način se servira i pije džin, ali i svi mogući kokteli koji postoje, a prave se na bazi džina.